Pomozite mi da uništimo se. Neka zlo pobedi dobro. Neka museve ruke pobede čiste. Neka jedinice i dvojke pobede petice. Jeste li me čula, vredne sluge moje? Jesmo, jesmo, jesmo. Još neko vreme i ja ću biti gospodarica sveta. A jedan jedini stvar mogao bi me uništiti ako bi pronašao čarovno drvo. A treba ga naći, a treba ga izvaditi iz vatre. Hi, hi, ha, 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 ha. Daj mi vina slepog miša i koga vreno mači u krv. O, zla sile i vi vesnici za pakla patnje muka. Siđite u ovo vino i pretvorite se u napitak. Rugopko! Ovojte se. Situacija je veoma ozbiljna. Ovojte, vojte, kako je ovo mesto. Imaš 1000 godina, lupaš glupac! Je znaš da sam ja odbila da sediš za mesto i uradilo je generalnu pokravu. Generalku metri? Stavili su turbo motor, dali su garanciju 100 godina. Pa to je divno, šefice. Sad ću poći na žurke jedinice u Horejsori opštine. Čekate li me sluge vedne? Čekamo te, čekamo te, čekamo te. Zlo, zlo je moje djevo, zdam vam drugopko. Evo me sluge moje, evo me uzvali da završim započeta djevo.